Kada je reč o dužnostima narodnih poslanika, Poslovnik Skupštine propisuje dve, da učestvuju u radu parlamenta i da odsustvo sa sednica prijave predsedniku Skupštine. Poslovnik ne precizira šta dužnost da se učestvuje u radu parlamenta tačno znači, a istraživanja pokazuju da dobar broj poslanika samo sedi u skupštinskim klupama. Dakle, ne učestvuje u diskusiji za skupštinskom govornicom, ne podnosi amandmane i predloge zakona. Upravo objavljeno istraživanje pokazuje da u drugoj polovini 2012. godine petina poslanika nije učestvovala u raspravi, dok skoro polovina nije podnela ni jedan amandman. Na koji način se poslanici pripremaju za rad u Skupštini i šta je razlog njihovog nedovoljnog angažmana? Za Euronet otkriva Vesna Radojević. Poslanička grupa Savez vojvođanskih Mađara u svojim prostorijama u Narodnoj skupštini priprema poslanička pitanja. U novom sazivu po istraživanju otvorenog parlamenta ova poslanička grupa imala je najbolji učinak, jer su im od 5 podnetih amandmana na predloge zakona prihvaćena 4. Grupu čini 5 poslanika, od kojih je svaki pojedinačno zadužen za određenu oblast. Po njihovim rečima, nemaju pomoć stručnih saradnika, sve rasprave pripremaju sami, a za govornicu izlaze oni koji su u oblasti koje se govori najstručniji. Vidi se da ne podnosimo veliki broj amandmana zbog toga što smatramo da treba podneti samo one amandmane koje imaju smisla. Nikad ne podnosimo amandmane tipa briše se da bi smo podneli što više amandmana, nego nastojimo da konstruktivno učestvujemo u raspravama. Nakon podnošenja amandmana, ova poslanička grupa intenzivno razgovara sa predstavnicima ministarstava kako bi obezbedila podršku svojim predlozima za izmene zakona. Za razliku od njih, skoro polovina svih poslanika u parlamentu nikada nije podnosila amandmane, a petina nikada nije stala pred skupštinsku govornicu. Onaj ko ne podnosi amandmane, onaj ko ne učestvuje u raspravi, jednostavno ne obavlja na kvalitetan način posao narodnog poslanika, jer je ovo posao. Ako čovek ozbiljno pristupa ovim zadacima, onda je to posao. Pastor naglašava da veliki problem predstavlja i to što se zakoni donose na brzinu. Tako su za nešto više od pola godine naši parlamentarci doneli 103 zakona i razmatrali više od 700 amandmana. Ovakav tempo izglasavanja zakona umanjuje i vreme za kvalitetnu raspravu o njima. Naše ranije istraživanje pokazuju da poslanici imaju otprilike pola dana rada ukupnog po jednom zakonu. Skupština sakuplja različite tačke dnevnog reda i objedinjava ih, tako da objedinjava rasprave po nekoliko, čak desetina zakona, i onda poslaničke grupe imaju relativno kratko vreme da se obraćaju poslanicima, ujedno i javnosti. Sagovornici Euroneta ukazuju na to da mnogi poslanici koji su aktivni svoje vreme ne koriste na raspravu o zakonima, već da bi poslali određene političke poruke. Pored toga, problem je i što vlada diktira ubrzani tempo rada i definiše rokove za donošenje zakona najčešće po hitnoj proceduri. I onda nemamo pune javne rasprave, poslanici nemaju dovoljno vremena da se pripreme, rokovi za izjašnjavanje su kratki, rasprave su kratke i sve to skupa dovodi do toga da s jedne strane imate takvu neaktivnost jedne grupe poslanika, a sa druge strane da imate zapravo imidž Skupštine kakav mi danas u Srbiji imamo. Nadam se da će taj pritisak biti manji, jer u suprotnom građani treba da znaju da poslanici neće biti u stanju da prate uopšte šta je na dnevnom redu i o čemu glasaju. Ja mislim da je to slučaj sa velikim brojem narodnih poslanika i u ovom trenutku. Vuković ukazuje na to da zbog boljih primanja upravnim odborima i ministarstvima, stranačkim kadrovima, više nije tako primamljivo mesto u skupštinskoj sali, što utiče i na kvalitet rada u parlamentu. U takvim okolnostima onda mi zapravo imamo jedan deo poslanika koji nema ni dovoljno kompetencija da obavlja taj posao. Nemaju dovoljno političkog iskustva, nemaju dovoljno potrebnih znanja, možda nemaju ni dovoljno motivacije. Stručnjaci procenjuju da bi motivacija poslanika sigurno bila veća kada bi oni bili birani direktno od strane građana, što iziskuje samu promenu izbornog sistema. Da bi se podigao kvalitet rada u Skupštini, neophodno je i dodatno unaprediti transparentnost rada poslanika, ističu inicijativi Otvoreni parlament. Da bi im u tom poslu pomogli, ova organizacija već nekoliko meseci svakodnevno na svom sajtu objavljuje transkripte govora i rezultate glasanja poslanika. –
da bi se narodnim poslanicima omogućilo da aktivnije učestvuju u raspravama o zakonskim rešenjima. Predlaže se i podizanje kapaciteta stručnih službi, koje bi za potrebe poslanika pravile analize zakonskih predloga. Ovakva pomoć omogućila bi članovima parlamenta da kvalitetnije učestvuju u radu Skupštine. Gledali ste Euronet.